Ćao svima, ja sam Vladimir Stavirović, bivši učesnik realitija Parovi. Ajde prvo da završim želje, čestitke i pozdrave. Želim naravno prvo se zahvalim svima koji su glasali za mene. Eto, nažalost, nisam ostao u kući ili nečiju sreću sam izašao iz kuće. Zatim želim da se zahvalim Happy televiziji, kompletnoj produkciji i gospodinu Danilu Đuriću koji je video moje kvalitete i smatrao da ja treba da budem jedan od učesnika realitija. Zatim ljudima koji su pozvali da snimim ovaj klip, odnosno Facebook, oficijalna stranica na Facebooku Parovi 2015, tako da ako vam nešto promakne ili ako ste nešto preskočili, samo se ulogujete na Facebook, odete na njihovu stranicu i imate tamo sve. Lepo iskustvo, solidni ljudi, upoznao sam mnogo dobrih, opet sam upoznao nekolicinu nesvidljivih ljudi, po mom mišljenju, verovatno se ja nisam ni svima sviđao unutra, kao ni meni neko ko je u kući, bio ili dalje jeste. Eto, čak sam našao i neko ko će mi sutra biti familija u toj kući, odnosno cuca, bit će mi kuma na svadbi. Šta da vam kažem, stvarno lepo iskustvo, teško je, užasno je teško, odsečeni ste totalno. Ne znate šta se dešava napolju, fale vam svi, i porodica, i devojka, i svi živi vam fale unutra, jednostavno, teško je, ali eto, kažem, svi smo mi ušli zbog nečega, da bi postali neko i nešto, ili ljudi koji su unutra, koji su već neko i nešto, su ušli opet radi svog nekog, svojeg nekih interesa, nekog svog marketinga. Nadamo se svi najboljem, niko nije ušao tamo da kaže ja ne znam zašto sam ušao, svi znamo zbog čega je ko po nosu ušao. Šta da vam kažem dalje, opet još jednom hvala svima kojima se sviđam, izvinjavam se ljudima kojima se ne sviđam, jednostavno ne možeš svima da budeš dobar, niti savršen. Eto, izvinite što sam vam smetao na neko vreme i to je to, uživajte, ćao!